šta te briga? Živi svoj život, a on manje jednu torbicu stani pa da ima za alimentaciju. Pa Darko, nije da me interesira, nego eto, nekad me jednostavno boli sve što mi se desilo. Ja naravno da ne bi volila da mi se sve to desilo. Volila bi da imam svoju porodicu i dalje na okupu i da nisam ovdje gdje jesam. Pa li bi dalje volala porodicu sa tim takvim čovekom ili ne? Ili sada si svesna toga da želiš, da bi trebalo da gradiš neki svoj put? Ne bi sa takvim, nego eto, na primjer, kad je Ša izlagao svoje izlaganje, kad Mensur izlaže da bi tako volio porodicu, to sve i onda mene to boli kad oni tako razmišljaju. Jesi poređuješ konkretno sad Ša sa svojim bivšim muškarcem i vidiš kakav je... Kakav je on prema, na primjer, od svoje te supruge, šta ima, sina, jel? Sina, da. Prema sinu... Da, čuo sam tad si dobacila i kada je on pričao to, da. To me boli, eto. To me zaboli. Žao mi je što on nije takav muškarac. Da. Dobro, da li si negde odlučila u svojoj glavi, raščistila tu stvar da ti više nisi sa njim, da vi više nemate porodicu u tom obliku? Definitivno. I da ti treba svoju sreću da praš? Definitivno. Dobro. I naredno pitanje za tebe. Kaže, zbog muža od 3 godine nisi htjela naučiti kako da praviš pitu, a zbog Jaška ne prestaješ da je praviš. Šta to Jaško ima što tvoj suprug nema? Pa Darko, nije da nisam željela naučiti, nego jednostavno njihov pristup prema meni je bio pogrešan. Dobri su Mo, nisi ni htjela, rekla si ne jedem ja pitu, ne jede on, jedemo ribu, koga voli uzapiti. Dobro, ja sam to više govorila iz nekog bijesa, kako su oni nastupili prema meni s tom pitom. Postoji. A da je on to zahtijevao, da ja naučim. I ovih dana, 2 dana gledam ove klipove i po Instagramu, TikToku, našem YouTubeu i tako da. Svaki kadar ova sa rukama u testu od ovde. I brašna, i pita, i ulje, i oklagija. Onaj, tako da on nije zahtijevao to od mene. Dobro, pa ni Jaško ne zahteva, ali je tu negdje da ti služi podršku. Pa eto, ja sam sad spremna da naučim. Tako zamisli za 5 dana kako će. Pa dobro, uvek prvi put, pa znaš, pa je, znaš, kao palačinke kad praviš, pona prva masna, debela, pa je frnješ u kantu. Sve lignje koje je poneo ima na nos, da mu izađu kad vidim. A reci mi, šta sa to Jaško ima što je negde probudilo u tebi želju da se dokažeš i u tom nekom kulinarskom smislu? Pa nisam ja radi Jaška to počela da pravim. Ne. Sam ja radi sebe. A radi sebe, dobro. Jaki... On je meni samo danas pomogao i pokazao kako se to radi. Kad si mu se zahvalila? Jesam, naravno. Viš kakav muškarac. Više puta. I muškarac i domaćin i zna i da sprema i... Da. Sve. I da pojede. I da gleda i u šolju. Janjuše. Darko... Vidiš kako se razletela? Da, to je njoj bilo danas jedno od najgorih pitanja koje je očekivala večeras, iskreno. Ozbiljno? Da, majke. Tresla se cela zbog ovog pitanja. Da, kaže, baš kako ću, ne znam šta da odgovorim ako mi stigne zbog tašte, nisi htjela da praviš pitu, a zbog Janjuša praviš pitu. Zbog Mevlide ništa, zbog Jakija, vidi, za 5 dana razvlačenje. Realno, realno, hvala joj na tome što je ja baš značim ovdje u realitiju, tako da... Mislim, družit ćemo se, Darko. Ja volim sa njom baš da se družim. Znači, znaš kako mi je postala draga? Znam. Kvarna je jako. A pogledaj ovo. A da nije, bila bi ti dosadna. Naravno, ja to pričam. Ja nemoj da neko pomisli da je ona opet idealna. Opet govoriš ono ko neki dan. Molim te, pusti me da pričam. Dok. Znači, prije bolje da pričam istinu nego da ne pričam okay. istinu. Znači, ona ima kvarne osobine, zna da te podjebe, zna da ti ga onako šukne kad se najmanje nadaš. Ona nije uopšte naivna, ali je pa ne treba da bude ne treba da bude. Ja imam drugarice napolju, ali stvarno drugarice, koje mi jednostavno neke mi ne odgovaraju, mirne, ono, naš, ne možeš snimati da se zajebavaš. Ona je totalno drugi tip, ona voli da se zajebava, voli, zna sve. Tako da mi jako prija u druženju i to je to. Mi ćemo se družiti, Darko. Što se mene tiče, ja nemam problem. Do nje je. Ona, ako ne može neko da joj kaže što si ti družiš sa mnom, imaš pravo. Ako hoće da se druži sa mnom, može da se druži do kraja. Naravno da ima pravo. Ne može Sveti Petar da spreči ni u čemu. Ja imam svoje neke ciljeve i svoj neki plan u realitiju. Mene ništa ne može da poremeti u realitiju. Hvala vam. Hajde ovo da prokomentarišemo. Mika Mileusnić. Dobroveče. Dobroveče. Kako ti komentarišeš ovo? Nije zbog Mevlide htjela i zbog muža da mesi pitu, a sada, kad je Jaki oko nje, tu kako se druže, postade ona i domaćica. Janjuš je tata o igrice, čovjek ima harizmu, neku
ludačku. Ne može nijedna žena da mu odoli ovde, tako da sigurno da ovaj Aneli sada ima više motiva da pravi pitu. Da pravi pitu, dobro. Jel misliš da je Jaško baš dobro onako motivisao i da je možda njemu prepoznala neke osobine koje u Asminu, svom bivšem mužu, nije, pa eto sad ima želju i možda da se trudi da proba nešto novo da pokaže? Pa pazi, sigurno da ima. Ovaj, dečko spontano ovako privlači pažnju na sve strane, tako da, da nije njega ovde ne bi bilo... A 20 dinara nema u džepu? Pa šta ćemo, nije sve u parama. Nije sve u parama, vidi to Janeli. Imam drugu Bojanu 2000 eura i tamo još ovo 2800, 4800, oko 7000 imam duga, nešto sam baš specijalno. Ma šta je, šta je. Ali ne moram da vratim kad budem imao ono, kad se baš budem postao ono... Hvala ti Miko, da čujemo Jovanu Cvijanović. Jovana, dobroveče i tebi. Dobroveče, Darko. Kako ti gledaš na to druženje, na to razvlačenje pite? I na tu energiju koja postoji među njima. Pa šta da ti kažem, Darko, što se tiče Pite, mislim da... Pa dobro, Aneli je definitivno zaljubljena u njega, ja sam to onako primetila. Neće da prizna, ali vidi se po njoj i vidi se da onako letile prša Darko, kad je on tu. Darko, znaš, kad bi krenuo sa Jovanom da pravim Pitu, napravili bi je tamo neđe za Nikolj dan. Ozbiljno. Da. Eto, tako bi to... Ona sreća, bi, ona pa ja već znam jednom, da je pravim. Da. Ona bi ono jednom... O, ti znaš da praviš pitu. Da, sreća, pa mi ne trebaš. Za pitu mi ne trebaš. Izvini, molim te, ne moram... Ja bi tako... onda sutra napred pitu ogre. A? E, ja bi može. Sutra da... Idemo, pita obračun! Ne, neću ja tamo. Ovo je na tamo ne pravim. Bravo, Mićo, ja sam za to. Ja nisam za to. Ja bi čija pita. Nije ona za to, kaže. E, vidiš ti, Darko, kako treba u realitiju baš malo da bude nešto zanimljivo. Ne moram ja tebi da se ukažem. Šta hoću? Pa bolje nego da se vređemo i da se psujemo. Majke mi, bolje još ti daju da pojdeš posle toga. Pa da li je bolje tako? Ovo vam je ostao, čuti. E, moj Mićo. Kad smo se mi svađali, a sad pitao... Ajde da saslušamo, Mićo! Prijaju jedno drugom, to se vidi. Ma kakve veze prijanje i pita ima? Ne pričamo sad o piti. Jesi probala piti? Jesam, da. I kakva joj je? Prelepa je, da. Oduševila sam se baš. Pohvalila sam je baš. Sutra sam meso pravilo, da znaš, dobit ćeš... Dobro, tu dokazuješ da nema sujetu u tom neku svistu, ako stvarno kažeš da je devojka napravila dobru pitu. Ne, jeste, stvarno, ja sam danas probala, Uroš mi je donao, stvarno svaka čast. Eto, Uroš ti donosi njoj pitu. Pa šta, ovako da eto, neka se druže. Kakve to veze ima, ja nema ništa. Ajde, Čitko piše, ufam pitu, probao bi eto, moju Darko, pitu. Dobro. Što se tiče pite, dobro. Pitanje za Sanjina. Kaže ovako, ako...